imamo idejna rešenja koje su naši najmlađi sugrađani osmislili. Sada ćemo to sve izložiti ovde. Ide drugi deo na ovog današnjeg festivala gde ćemo vidjeti šta su deca zamislile, kako treba da izgleda ovaj parkić i naravno dobit će svi nagrade koji su napravili te ideje i koji su bili najbolji. Ali mislim suštinski jako smo zadovoljni zato što je trenutno još veći odziv nego što smo očekivali. Tako da je još uvek radionica u toku i čekamo da svi završe sa tim pa ćemo onda da izložimo. Počistili smo sve što je bilo od smeća, pokosili, napravili smo neke žardinjerice koje će sada deca moći da koriste za sađenje biljaka i da nauče kako izgleda sadnja i sad, nažalost, nismo imali nikakvu pomoć od grada. Moram da priznam da smo morali da na sopstvenu inicijativu i na sopstvene mišiće, što se kaže, iznesemo ovaj deo, ali generalno mislim da će sad interesovanje grada biti dosta veće. Ovako, sada skupljamo potpise, peticija koja se generalno odnosi na parkić. U toku tog potpisivanja, kada budemo sakupili dovoljno potpisa koji su na nivou starog grada, mi ćemo pokrenuti građansku inicijativu i predložit ćemo gradskom pravobraniocu da pokrene postupak po predlogu za eksproprijaciju. U tom postupku gradski pravobranilac bi trebao zapravo da konstatuje da postoji javni interes da ovde postane najzad park i da predloži da grad u stvari reši te imovinske odnose na ovoj parceli, formira sve što je potrebno i da obešteti te ljude koji se nalaze trenutno ovde, koji su se takođe javili i jako su zainteresovani. Tako da mislimo da ako budemo sakupili par hiljada još potpisa, da ćemo imati dovoljno da na lokalnoj samoupravi pokrenemo taj ceo postupak. Ja sam Sabina Kerić iz udruženja Ekonaut. Mi smo udruženje isto ovde iz kraja i dogovorili smo se sa komšijama sa Dorćola da zajednički radimo na zagovaranju parka koji ovde želimo da bude. Organizovali smo jednu radionicu koja treba da simulira jedan proces koji se obično dešava kada se prave parkovi uz učešće građana. Kod nas ti procesi još uvek nisu utvrđeni i praktično ne postoje, a zapravo bi trebali da budu vrlo važan alat kada se donose odluke kako će se neki prostor koristiti, ko su njegovi korisnici i da zapravo to budu ljudi koji taj prostor već na neki način koristili, ka njemu gravitiraju, kao što su komšije sa Dorćola i ceo ovaj kvart. Tako da smo im pružili mogućnost da oni iskažu svoje mišljenje šta misle koji su to elementi koji treba da budu u prostoru. Da li tu treba da se sedi, da li treba deca da se igraju, da li treba ljudi da se bave baštovanstvom, na koji način zapravo mi možemo taj prostor da organizujemo, ajde kažemo u nekoj idealnoj situaciji kada bi se građani zaista pitali šta treba da se desi u njihovom kraju. Deca imaju stvarno puno želja, žele da imaju neki prostor gde mogu da trče, da se igraju, da pevaju, da možda imaju neke male radionice, neke male pozorišne predstave. Znači sve nešto što decu inače zanima, a ne mogu naravno da rade u zatvorenom prostoru i zapravo je i to jako važno da se prostori organizuju i projektuju po meri dece. To su najbolji zapravo prostori. Jedan grad koji uvažava potrebe dece kao najbitnijih stanovnika jednog grada je zapravo grad koji je dobro uređen, dobro urbanizovan, dobro funkcioniše, osvešćen je s jedne strane, s druge strane doprinosi nekom održivom razvoju grada gde postoje mesto za sve, gde se doprinosi i zdravlju ljudi, njihovoj socijalizaciji, a opet se borimo na neki način i protiv klimatskih promena, jer potrebno da imamo što više otvorenih površina, otvorene zemlje, jer sad imamo malo sušu, pa malo poplave i to naravno treba uzeti u obzir kada se projektuju prostori. Znači puno nekih faktora ulazi u to, nažalost mi danas jako malo faktora se zapravo utiče na uređenje prostora i to su najčešće neki, ajde kažemo, sebični interesi lokalnih investitora ili ljudi koji zanima samo da naprave neki profit, da obrnu neki novac kroz preskupe stanove koje zapravo više ni ne znamo ko plaća ni na koji način. I mi zapravo želimo da se tome na neki način suprotstavimo na jedan demokratski, participativan način. 2004. je rađen novi plan za ceo ovaj prostor, ali pre toga je ovde postojao plan, urbanistički plan, koji je predviđao proširenje osnovne škole. Nekada je tu bila osnovna škola Stari grad, gde je na ovom prostoru celom trebalo da budu tereni, sportski tereni, tribine,
ali u postojećem stanju tu je bila livnica crkvenih zvona. Kako škola imala sve manje učenika, bilo je slabo verovatno da će grad uspeti da raseli jednu livnicu da bi napravio sportske terene. I zato je rađena izmena plana. Tom izmenom plana pokojni profesor Branislav Stojanović i ja smo u ovom delu predvideli naglašene objekte koji štite u nekom smislu od jakih saobraćajnica, francuske i dunavske, a u ovom delu kao podsjećanje na ono što je nekada zapravo i bilo, jedan slobodni prostor za sve ove građane, jedan mali skver, jer to je 1000 kvadrata koji bi trebalo da ozelene prostor starog grada koji inače ima izuzetno malo zelene. I taj plan je usvojen. Dobio je pohvalu na salonu urbanizma 2004. godine, međutim, grad nikako nije našao interesa i prioriteta da se park realizuje. Bilo je potrebno da se raseli, evo, objekat ovaj mali i da se izgradi park. Ja sada ne znam, sigurno ima načina da se sakupe ta sredstva, nisu prevelika, možda je 150 kvadrata u pitanju za raseljavanje, ali postojala inicijativa da se umesto parka izgradi 2000 kvadrata stambenog prostora. Tu izmenu, to je bila jaka inicijativa, da park, eto, nije realizovan, 7-8 godina, zašto tu ne bismo, baš je lepo mesto, meka lokacija, da tu nastane novi objekat. Stanovnici su se pobunili, takođe, tom prilikom stavili svoje primedbe i komisija je 2013. godine usvojila primedbe građana i ostavila ovde park. Tako da je i dalje po važećem planu ovde park. Sada samo čekamo kada će se steći uslovi da se realizuje. Ova inicijativa je izuzetno nešto lepo i ja sam došla da podržam. Vrlo je važno da se čitaju planovi, naročito oni koji tu gde ljudi žive, da čitaju planove u svom okruženju, da vide šta je to što bi mogli da urade. Ovaj plan koji je na snazi je predvideo ulicu mirujućeg saobraćaja, to bi bila ova ulica koja bi išla uz park sa obe strane i uz školu. To bi bilo vrlo, da kažem, prilagođeno ovom prostoru i deci koje ovde treba da rastu. Malo je prostora koji bi bili tako lep ambijent za našu decu. I vrlo su važne ovakve inicijative da okupe ljude, ne da budemo protiv, nego da budemo za nečim lepim.